prvo stepenište u ulici Vankina 21 u Zagrebu, gde sam se penjao kod mog strica. To prvo stepenište kao klincu je puno značilo, jer stric koji je završio arhitekturu u Sarajevu, bio arhitekta, zvao se Lazar Kuzmanov. I kada god sam prilazio njegovom stanu, kad smo dolazili u Zagreb, tih nekih recimo 20 stepenika koje su vodile do njegovog visokog prizemlja, su mi bile nekako neverovatne, jer svaki put kad sam stavio pred vrata, vratima je pisalo arhitekta Lazar Kuzmanov. Cela ideja je u stvari moj početak i moje školovanje na Beogradskoj školi, na Beogradskom fakultetu, gde je u stvari ta neka moderna i arhitektura sedenih linija, belih ploča, jakih steniki i ta neka volumetrija mene nekako obeležila i moji profesori u tom smislu mene i vaspitavali kroz studije, tako da kad sam nastavio da se bavim arhitekturom, jeste nekako moja priča da bude sedena arhitektura, da to oblikovanje u stvari može najviše da naglasi samu tu volumetriju, ali i igru senki i igru svega onoga što može biti karakteristično za samo oblikovanje fasada. Sad, ja posljednje vreme radim tu crno-belu arhitekturu, iako su to, ja tvrdim, uvijek bele kuće koje imaju određene neke delove crne i taj kontrast je nešto što mene lično kao arhitektu uzbuđuje i mislim da je najefikasnije i najefektnije u krajem slučaju i emocije koje samo vladaju dok projektove mogu biti i neki put vrlo pozitivne, neki put vrlo negativne i u tom nekom kovitlacu emocija u stvari ja stvaram i arhitekturu. Sad, to su ti neki ramovi, to su neki jaki elementi i to je ono što se moj nekako arhitekturi prepoznaje i vidi. Sad, jako je problem ući u manerizam, ponavljati. Ja se bar trudim da svaka moja kuća bude drugačija i ono što bi rekla moja profesorka Sonja Stoja, kaže, Lazda, sad je vreme za nešto drugo. Tako da ja sad, eto, u mojim već ozbiljnim godinama arhitektonskim smišljam nekako svoj pravac, jer ima već u gradu puno slične arhitekture, ima arhitekture koje se ne prepoznaje, a ja se bar uvek trudim da moja zgrada i ono što sam smislio bude prepoznatljivo, da novosađani primete i da bude nekako karakterisano i vrednovano na najbolji mogući način. Pa na zgradi Radničkoj, dok sam je projektovao, u stvari su emocije imale najveću ulogu, jer svi znamo koliko nam je ta zgrada značila, da je skoro 2 decenije stojala tako u skeletu, i nekako me je vodila neka priča da ta zgrada mora opet da ima neki identitet koji je bio prepoznatljiv u gradu, da taj simbol arhitektonski i ta vertikalnost samog objekta bude opet prepoznatljiva i da novosađeni mogu da kaže, ovo je sad ponovo naš Radnički, i u tom nekom smislu ta kubusna arhitektura, puno staklenih površina, ram koji okviruje zgradu, jak sam taj prilazni deo, znači sve su to neki elementi pomoću kojih ja komponujem samu arhitekturu i onda u tom komponovanju je jako bitno i poput muzike, poput stvaranja neke kompozicije, da one budu nekako sadejstvu, da budu potpomognute, jer drugo je u tom nekom smislu dobije se onda skladna arhitektura, a ja mislim da u toj volumetriji Radnički ipak jedna skladna zgrada koja ima neki svoj karakter i estetiku prepoznatu u gradu. Ja se uvijek trudim da na mojim kućama postoji neka matematika, neki ritam, da kao što ono platno otkucava u muzici, da postoji ta neka muzikalnost u samoj arhitekturi i u tom smislu meni arhitektura nekako ima direktnu vezu sa muzikom, pošto i sviram, a i užasno puno slušam muziku. Sad, vrlo često kod mene u birovu se sluša, i pogotovo kad sam sam, Leonard Cohen, on je nekako ta njegova poetika i taj glas, ja kažem, vrašnost koji je nekako jedinstven, ubacuje me u neku dobru liniju gde ja mogu da stvaram. I u tom smislu nekako, kad stvaram muziku, mora postoji akord, imam note,
imam neku ideju kako ću početi, gde je refren, da li postoji solo ili... I u arhitekturi isto se bavim svim tim elementima, znači svaka kuća mora da ima nekako svoj bazis od koje se kreće, a to je ta neka osnovna melodija. Onda posle igranjem i pravljenjem tih nekih elemenata i ponavljanjem tih elementa, u stvari komponujući arhitekturu, stvaram nešto što može da liči čak i na poeziju, na melodiju, ali arhitektura jednostavno ne može da bude samo proizvod elementa koji su prepoznati u graditeljstvu. Arhitektura mora da ima tu jednu vrstu i elemente nekako muzikalnosti i na osnovu tog se prepoznaje arhitekta. Moj sam početak karijere je bio u Zavodu za urbanizam Novog Sada. I stvarno mi je bila ideja i želja da kao arhitekta mogu da kreiram grad. I 4-5 godina koliko sam tamo proveo, shvatio sam kakav je grad organizam, kako mora da postoji sistem da bi funkcionisao. I to je nešto što je mene vodilo posle da se bavim eventualno jedan period politikom i da budem na čelu društva arhitekta Novog Sada i da kroz razne neke moje angažmane učestvujem u kreiranju grada i to je jedan izuzetno lep i human proces, ali u jednom periodu je došlo nekako do razočaranja i ja sam shvatio da, nažalost, ne mogu da utičem, da moje pozicije nisu bile takve da se mogu baš direktno kreiram i onda sam se odlučio da se posvetim, eto, ovom mom prostoru, mom projektnom birovu, sa mojim partnerima, da probam da napravim kuće koje se meni sviđaju, da to bude moj odnos prema ovom gradu, da krajnje pošteno isprojektujem sve ono što mi eventualno svaki neki od investitora pruži šansu i baš u tom nekom poštenom odnosu i krajnje korektnom prema svojoj sopstvenoj arhitekturi, te kuće su zavredile pažnju u javnosti. Bitno je da ja, kada prođem nekim bulevarom ili ulicom i vidim svoju zgradu, ja mogu sebi da kažem, sad, Lazo, ti si ovo uradio kako si najbolje mogao, što si umeo i to je taj neki moj odnos prema gradu trenutno. Ne znam da će se promeniti, grad polako ne liči na onaj Novi Sad u koji sam ja došao iz Titela 85. godine, znači pre 40 godina sam postao Novosađanin. Grad se izmenio, uveličao, ružno mi je da kažem da nije lep, nekako, ja grad posmatram po mojim gostima koji dođu u Novi Sad pa se oduševljavaju i kažu kako je lep Novi Sad, a ja se vrlo često zapitam šta oni tu vide lepo, jer ja vidim, nažalost, samo neke stvari koje nisu toliko lepe, ali eto, dok god budem projektovao, crtao, dok god se bavio ovim poslom, trudit ću se da utičem na okruženje i na neke te elemente u gradu najbolje što budem mogao, pre svega kroz moju arhitekturu.